every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet. Today it's a magic world when your toes uncurl. Cipelici. Schitulco San. Još jedan dan je prošao. Skituljak se odmara u svojoj omiljenoj fotelji ispred kamina. Toplina vatre polako uspavljuje skituljka i ubrzo on već čvrsto spava i sanja. Sanja kako je proleće i kako je krenuo u jednu od njegovih šetnji po prirodi sa Popkom Bebić. U međuvremenu, oko vile Promaja dešavaju se čudne stvari. No, Devetaru, je li kod kuće? Pssst! Glupi klov! Ej! Skituljko! Ja idem prvi, vi me čekajte ovdje. U redu, Pirueto, možeš ući. O Bogu, nećemo nikada uspjeti da sve ovo pospremimo pre nego što se vrati. Ništa ti ne brini, Pirueto, ima ova kuća da bude tip-top. Zašto tip-top? Neka ostane obična kuća. Glupi klovnu, znaš ti vrlo dobro na što sam mislio. Da počnemo. Pirueta, i ti, Charlie, preuzmit ćete kuhinju. Razumem odmah. Hoću da sve sija. Jesam li bio jasan? Svi na zadatak. Idemo, brže. Hop, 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 hop. Jadni mi, Charlie, pogledaj samo ovo. Pa nema problema, Pirueto. Ti perija, ja ću da brišem i začas ćemo sve suđe oprati. Odličan trik, Charlie, ali molim te, ne pokušavaj to i sa tanjirima. Kada su cipelici završili, vila Promaja više nije bila ni nalik na sebe, nikada nije bila tako čista. U dnevnoj sobi je obrisana prašina, sve ispolirano, tepisi isprašeni, police pospremljene. Kuhinja je blještavo čista, a i vrata su popravljena. He, ovo je već nešto drugo, milina je gledati. Pitam se, šta će skituljak reći kad vidi šta smo uradili? Ja mislim da neće ni prepoznati svoju kuću. O, pravu si, Charlie. Vila Promaja više ne zaslužuje to ime. Da kucnemo drvo. Zdravo, škituljko. Ej, polako. Čemu tolika žurba? Hvala Bogu, sve je po starom. Nešto nije u redu, škituljko? Ma ne, sasvim je u redu. Samo sam sanjao nešto strašno. Zamisli, sanjao sam da moja lepa vila Promaja više nije Promaja. Da tvoja kuća više nije ovakva? Nemoguće! Shoo, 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 shoo.